sam kockaj bio da sam stalno me služi do sreće. I kod uvana bi postao pušač glatko. A kartanje, poker i to, jeste nekad volio? Igrao sam i poker. Nešto ste bili dobri? Ja sam bio dobar i poštar, inače, ali Duško Saković ima običaj da ima uvek sa krimen trim kikečeva. I stvarno nas je, mislim, uzimalo ove pare, pa nas onda častio. Aha. I bili smo presani, prema njemu smo bili jadni. A kafane, izlaske, ste to volili? Pa nisam izlazio, izlazio sam tako, recimo, ja se bavio klizanjem. Sa štrišugama, sa klizaljkama, na, na Kalemegdanu, tu je bio onaj teren za klizanje. Tu sam išao, pa sad moja majka mi da malo novca da, za večeru. Ja kad se vraćam, ja, tu gde je sad palata Albanija, tu je bila mala zgrada sa restoranom, jednim u starom srpskom stilu, mala niska zgrada i ja sa 12 godina uđem unutra kao odrasli gost. I naručim sebi ćevapčiće i sve lepo i nove kenari su bili namikli na mene. Da. A posle kao odrasla zrela muškarac sa suprugom ste vodili društvom prijateljima, pa i, idete po restoranima, slušate muziku, alkohol. Pa išli smo i po restoranima, da bilo je svega. Mada ja nisam bio ljubitelj kafane, moja žena je bila. Vole je društvo i kafanu, kao svi pušači. A je li ima neka pesma, to ima redano pitanje u mojoj emisiji, koju je vaša žena volela da naručite vi muzici? Nije bila. Ja sam volao neke pesme, samo ona je bila, volela je muziku, ali njen ukus je bio pogrešan. Kako pogrešan? Šta je volela? Primitivan ukus. A kako primitivan? Šta je volela? Volela je neke gradske pesme. Pa divno, ja volim gradske pesme. A koje gradske pesme je volela? Ja sam... Postao sam muzičar. Vi ste sad klasični džez muzici. Postao sam i svog, imam optimizam da je moj ukus nepogrešiv u muzici. A muziku slušam od svoje treće godine celo život, sve u vreme rata, jer nije bilo ni gramofone, ni ništa da se sluša. Ja ću pustiti gledalcima da slušaju malo. Hoću vrlo rado, hoćete da pustim. Ne, ja ću pustiti gledalcima u montaži. A, samo i... Molim vas, pustite. Ja molim da i nađem žrtve koje me slušaju. Vi volite da budete popularni muzičar. Ja se komponovao, mislim, mene ne interesuje. Spreman sam da dam sve što imam u dušte, da ponovo izdam još jedan album. Jer meni je važno samo da ta muzika se pojavi. Slušate u ovoj emisiji je muzika sa mog već mesec dana omiljenog CD-a, a CD je komponovao neke stvari i otpevao moj današnji sagovornik. Muziku je počeo da uči pre 7 godina, znači imao je 81 godinu, bio je to trenutak kada mu je umrla supruga i počeo se baviti komponovanjem, klavirom i danas je ponosan na svoj CD. Ja uopšte ne mislim na prošlost nikad, samo na budućnost. Ja vas sad maltretiram što vas deram da se obećate prošlosti. Ne, maltretirate me, nego samo da kažem da nisam onaj koji pamti prošlost. Niste ni nostalgični? Nije. Sad imam mnogo je pesmi, ja kao sentimentalno na engleskom albumu kukam kako je bila lepa mladost i šta ja znam i kako sam... Tada imao muziku koja je bila jača od reči. Međutim, posle dolazi neki refren mali, da kažem, ne interesuje me prošlost, život ide brzo. Interesuje samo sada i sutra. A kad vidite ove, ima dosta takvih muškaraca, koji odu u penziju u 65. godinu i onda sednu i po ceo dan samo gledaju TV. To je strašno. To je život mladima sadržaj. Život je strahovito bogatstvo. Ja izgleda da sam imao dobro zdravlje. Mada iz toga dolazi i moj optimizam. Mada su mi roditelji umrli mladi na silu, ali dobio sam dobro zdravlje. Možda od lepih misli?
I da, lep je, da. Odavolao sam muziku, ona mi je, svaki dan mi ulepšavala. Ako sam neraspoložen, ako nemam optimizma, slušam dobru muziku, onda se oduševim. Muzika je čudo, zbog svoje snage da utiče na ljudske emocije.